На краю 20 миллиона, что или на початку. Да, так вот, не много, но не ни мало. Знам, ајде да се присетимо тих прича да је то требало све да кошта негде по 67-70 милиона, дакле велике уштеде су направили управо из тога што сте рекли, наше града, труда, енергије, наше механизације, што је свакако добро. Ми смо парк завршили давно, оно већ има сигурно месеци нешто дана кад смо, да кажем, предали грађанима на коришћење, ево види се да се то користи. Kantice su pune, znači bude tu dosta ljudi, već su neke malo i pokvarene, malo demontirane, ali dobro, to ćemo popravljati i eto, zamoliti opet da poštujemo ovo, jer je stvarno uložen veliki trud. Tim pre što će se, najverovatnije, bar su sve naznake, do godine raditi i ova kula i onda će ovaj cijeli prostor biti onako prelep za diku i na kraju nešto tim ljudi mi moramo da pokažemo, ovo stvarno jeste za diku i za pokazivanje gostima, tako da eto, jedan hrabar potez, da kažem, se završio se uspešno, lepo je, evo smo sad u jednoj finoj hladovini, juče smo bili na vašaru, videli ste onu vrućinu, evo ovde je hladovina, lepo, za sad to funkcioniše, eto. Istorijska stvar je kanal. Sve ovde lepo, da, evo kanal sad smo gledali, verovatno ćemo ovih dana da opet izvršimo to ispiranje. Vidjet ćemo, i o tome smo pričali, leto u svim onim poslovima nekako i nismo stigli, priznam da eventualno dovedemo još neku vodu sa ovog izvorišta, da to bude malo protočnije, da bude bistrija voda, ovo je direktno iz Kosturske reke, pa ona ima takvu boju kakvu ima, nosi puno mulja, tinje, tako da ćemo i na tome raditi, ali eto, jedan za drugim poslom idemo, pa nas to malo i odvuče u stranu, ali nismo zaboravili. Ja bih rekao, s obzirom da je mnogo posla bilo ovde, ne znam da li u glavi imate podatke koliko toga postavljeno, koliko zasađeno, koliko, ali rekao bih da je to urađeno svojski, da su to radili vaši radnici, da ste vi bili svakodnevno ovde i da Pirot skoro nije video da se na ovakav način nešto ovako lepo tako brzo uradi. Jeste. Nema skromnosti ovde, ovo su činjenice. Potpuno je promenjen izgled, promenjena geografija ovog trena. Svo zemljište je uklonjeno, rekli smo da se radi o 25.000 metara kvadratnih, pa vi sad to samo malo izmnožite sa nekih 10 centimetara, ali nije bilo 10, bilo je negde i pola metra, negde se skidalo, svuda se dovozilo, menjalo se zemljište, puno kamiona, dakle to su hiljade i hiljade, da sad opet idem u te brojke, 1500 tona smo izvukli iz kanala, one tinje, negde sada već možda i oko 3000 metara kvadratnih ovih staza pod pločama, kockom, pod behatonom, mnogo klupa, korpi za smeće, svetiljki, koliko već klupa, kantica, puno svetiljki, sve je to trebalo podzemno kablirati, dakle do svake sijelice koju vidimo da uveče svetlije mora da dođe kabal, tu je sva ta podzemna instalacija, vodovod, hidranska mreža, kanalizacija, dakle, stvarno je bilo dosta posla na kraju. Eto, to se završilo i ne treba se više to vraćati, osim da podsjetimo da je bilo teško da bismo to lakše i bolje čuvali, dakle, treba da nam to uvek odzvanja nekako, da je tu uloženo dosta i para i truda i da iz tog razloga sve ovo čuvamo, pored toga što je prelepo. E sad, Piroćancima je ovo dato na dar, da tako kažem, ali ovo treba čuvati. Treba čuvamo mi, a sa druge strane vaši radnici su skoro svakodnevno ovde. To je sad sledeća faza. Da, tako je. Ovo je, sad da kažem, ogromna površina i tu svakog dana mora da bude jedan ili dva radnika završeno, zavisno da li ima i zalivanja ili košenja ili je samo očišćenje svih ovih kantica, svog ovog smeća što se u toku noći napravi. Dakle, dobili smo još jednu veliku obavezu. Jedan do dva radnika su svakodnevno ovde na parku i mora tako da bi ovo ostalo lepo. To je naša obaveza svakodnevno.